2 kg mesa od plećke iseći ću na manje komade. Ovako ove veličine. Kada kupujete meso, birajte masnije komade, najbolje je vrat ili plećka. Isekla sam meso, pripremila sam čiste tegle i krećem da ređam meso u tegle. Poređala sam jedan red mesa i sada ću u svaku teglu staviti malo soli. I opet ređam meso i tako radimo naizmenično dok ne napunimo teglu. Prebrisat ću vrh tegle. Poklopce ću postaviti samo odozgo na tegle, neću ih zatvarati. U šerpu na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu ću poklopiti i stavljam na šporet. Uključujem šporet i kuvat ću 4 sata. Ako voda ispari, dolivajte vruću vodu. I nakon 4 sata kuvanja sklonit ću šerpu sa šporeta. I evo pogledajte kako meso izgleda unutra i sada ćemo tegle napuniti sa mašću. Sada ću istopiti 300 g svinjske masti. Izvadit ću tegle iz šerpe. I evo, meso se kuvalo u sopstvenom soku i pogledajte koliko tečnosti ima. I sada ćemo naliti mast. Mast mora da prekrije meso. I sada zatvaram tegle. Poklopce stegnite jako i budite obazrivi, sve je vrelo. Tegle vraćam u šerpu sa vrelom vodom. Šerpu vraćam na šporet i od momenta kada proključa kuvat ću 20 minuta. I nakon 20 minuta kuvanja vadim tegle iz šerpe. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Tegle i u kućnim uslovima mogu trajati godinu dana i duže, a tek u podrumu i više godina. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Kupila sam 30 komada jaja od Seljaka.
Jako je bitno da nisu jaja iz prodavnice, trebaju nam neoprana jaja. Ako je neko od jaja baš ovako uprljano, očistite ga sa četkicom. Znači baš ovako ako su uprljana, lepo ih očistite, jako je bitno da ih ne perete. I nikako za ovaj recept ne treba da uzimate kupovna jaja. Ništa nije strašno ako ima i malo nečistoće na njima. I sad idemo dalje po receptu. Pripremila sam teglu i sada ću u teglu spuštati jaja. To radite veoma pažljivo. Nagnete ovako teglu i spustimo jaje. I tako ćemo svako sledeće jaje i koliko može da stane. Napunila sam teglu sa jajima i sad ćemo pripremiti preliv. Ja ovde imam gašeni kreč. Ako ne možete ovako da ga nađete, možete naći i gašeni kreč u prahu. 2 supene kašike razmutit ću u 700 ml vode. Naši stari su premazivali zidove kuća sa gašenim krečom, jer gašeni kreč dezinfikuje prostorije i ne dozvoljava bakterijama i gljivicama da se razvijaju. Gašeni kreč se takođe koristi i u voćarstvu, premazuju se stabla drveća da se zaštite od raznih bolesti. Gašeni kreč koristi se i u prehrambenoj industriji. Razmutila sam gašeni kreč i sada ću preliti preko jaja. Inače, gašeni kreč napravit će zaštitni film oko ljuske jaja i zaštititi od bakterija i tako očuvati celo jaje. Teglu sada zatvaram i čuvamo na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljena jaja mogu trajati i do... I kada se kreč slegne, ovako će izgledati tegla. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! 800 g mesa od plećke iseći ću na manje komade. Evo ovako ove veličine. Evo isekla sam meso i zatim ću iseći 1 crni luk i 3 čena belog luka. Iseckat ću ih sitno. Iseckat ću i drugo povrće, mladi luk, papriku i šargarepu. Pripremila sam povrće i sad ću iseći na manje komade 3 krompira. I
ostalo je još da isečem 2 paradajsa. Pripremila sam čiste tegle i u njih prvo stavljam meso. Zatim dodajem u svaku teglu crni luk, zatim beli luk, zatim dodajem mladi luk, zatim dodajemo šargarepu, zatim papriku, zatim dodajem krompir, i na kraju dodajem paradajz. Sada ću začiniti, dodat ću u svaku teglu po pola kašičice soli. Dodajem bibera, biber dodajte po ukusu. Dodat ću pola kašičice suvog organskog začina. Dodat ću i pola kašičice crvene slatke mlevene paprike. Sada mi treba 2 limuna, preseći ću ih na pola. I u svaku teglu dodajem sok od pola limuna. Birajte veće komade limuna. Obrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Treba će mi šerpa, na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljeno jelo čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Kupila sam pijaću vodu u plastičnoj ambalaži i pokazat ću vam kako da pijaću vodu čuvate duži vremenski period, da je uvek imate spremnu za hitne slučajeve. Vodu ću čuvati u staklenim teglama, jer plastika ispušta hemikalije kada tečno stoji u njoj duži vremenski period. Tegle i poklopci moraju biti čisti bez ikakvih nečistoća. Postupak koji ću primeniti učinit će vodu bakteriološki ispravnom, ali joj neće menjati hemijski sastav i neće ukloniti nečistoće ako ima u njoj. Tako da pripremite hemijski ispravnu i od nečistoća filtriranu vodu. Prvo što radim, vodu sipam u čiste tegle. I tako ću napuniti sve tegle. Ja koristim tegle zapremine 0,7 litara, a vi možete koristiti i veće tegle.
Tegle zatvaram čistim poklopcima. Sad će mi trebati jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra poređati tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca, šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, poklopac mora utonuti dole. I ovako pripremljena voda može stajati godinama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Danas ću vam pokazati kako da konzervirate pirinač. U ovim kesama pirinač ne može da traje dugo, ima rok trajanja, a ja ću vam pokazati kako da ga održite 20 godina i duže. Sada ću pirinač sipati u tegle, one moraju biti kompletno suve. I punimo tegle do vrha sa pirinačem. I kada smo napunili teglu, ovako malo je potresite da svuda lepo rasporedi se pirinač. I možete napuniti je još ovako. I tako ćemo napuniti sve tegle. I ovako napunjene tegle stavit ću na pleh od rerne. Tegle odnosim u hladnu rernu i tek onda uključujem na 110 stepeni. Kada dosegne temperaturu od 110 stepeni, ostavite tegle unutra 90 minuta. Tegle stavljamo u hladnu rernu. Uključujemo na 110 stepeni i svih 90 minuta će rerna biti na 110 stepeni. I nakon 90 minuta vadimo samo jednu teglu. Ostale tegle stoje sve vreme u uključenoj rerni. Obrisat ću vrh tegle i koristite zaštitnu rukavicu jer su tegle izuzetno vrele. Teglu zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Sterilisala sam ih prvo u uključenoj vodi 15 minuta, zatim sam ih ostavila u rerni na 50 stepeni 10 minuta da se kompletno osuše. Sada vadim sledeću teglu. Rerna je sve vreme uključena i vadimo jednu po jednu teglu. I ponavljamo postupak, za svaku teglu isto radimo. Kada se tegle ohlade, ovaj središnji deo utonuće dole. Svaka tegla koja nije dobro urađena neće utonuti ovaj središnji deo poklopca. I ovako pripremljene tegle ostavite da se potpuno ohlade i zatim ih nosite u ostavu na tamno mesto do upotrebe. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam tegle i brašno i sada ću vam pokazati kako da sačuvate brašno godinama. Može vam ovako trajati 20-30 godina i više. Tegle su čiste i oprane i sada ću ih napuniti sa brašnom. I kad smo napunili teglu, malo prodrmajte da se slegne brašno i na isti način napunite sve tegle. Punite ih do vrha. Ovako napunjene tegle sa brašnom pređe ću na pleh od rerne. Tegle sada nosim u hladnu rernu i uključujem na 100 stepeni. Kada rerna dostigne temperaturu od 100 stepeni, ostavit ću ih unutra da stoje sat i po vremena.
Nakon sat i po vremena vadimo jednu teglu iz rerne. Zatvorite rernu i nastavljamo dalje po receptu. Koristite zaštitne rukavice jer tegle su jako vrele i prvo očistite vrh tegle. Zatim zatvaram sa čistim i novim poklopcem i sve to radimo dok je brašno i tegla vrelo. Da budete sigurni da je procedura uspela, znaćete kada ovaj središnji deo poklopca potone dole. I sada ću izvaditi sledeću teglu i tako radite jednu po jednu. I ovako pripremljene tegle sa brašnom prekrijete i ostavite da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, čuvate ih na tamnom mestu. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!